Eto, bilo je zanimljivo u hali Mika Antić, odnosno u sportskoj sali osnovne škole Mika Antić, gde je organizovano ovo državno takmičenje. Videli smo na kraju ovu emotivnu reakciju jedne od takmičarki, a mi ćemo u nastavku pričati o borilačkim veštinama. Kažu da je kido vrlo zanimljivo po tome što nije sportska disciplina u tom smislu da postoje takmičenja u ovoj borilačkoj veštini, ali je izuzetno kvalitetan i koristan, kvalitetan za decu, a koristan i za odrasle kao izuzetna veština samoodbrane. Pričat ćemo sa jedne strane o aikidou, kao što smo i najavili na početku emisije, a sa druge strane predstavit ću vam i ruski sistem, borilačku veštinu za koju kažu da je praktično do 90. godina bila rezervisana za spec-snaz i ostale elitne jedinice Crvene armije, a kasnije raspadom Sovjetskog saveza, neko će reći na žalost, neko će reći na radost, nećemo ulaziti u politiku, raspadom Sovjetskog saveza, ta je veština postala dostupna i civilima, sa uspehom se razvija, odnosno trenira i ovde u Nišu i zato smo pozvali goste iz škole Borenja Trem. Hajde da krenem redom od instruktora. Sa nama je Dejan Stanković, trener škole Borenja Trem. Dejane, dobrodošli kod nas u Dobro emisiju. večer, dobro vas našao. I sa nama je jedan od momaka koji trenira ruski sistem, Jovan Cvetković. Sad sam pogodio i tako Da, malo pre bilo tako. problema oko imena i prezimena. To mi je velika mana, ne zamerite. Tamam posla, tamam posla. Takođe škola Borenja Trem, pre svega Tako je. ruska sistema, je li Samo tako, ruska sistema, treniranje? aikido ne. Dobro, dobro. Hajde da krenemo od aikidoa. Dejane, imali ste jedan, čini mi se, zanimljiv, ali i važan seminar međunarodnog karaktera koji je organizovan ovde u Nišu u prostorijama Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje i na kojem ste imali instruktora koji je pre svega svoje znanje prenosio trenerima, je li tako? Ovo nije bio seminar za one koji treniraju, nego za one koji ih uče. Tako je, tako je. Pa zadnjih 20 godina škola Borenja Trem organizuje instruktorske seminare aikidoa i to pod pokroviteljstvom Internacionalne aikido akademije. Gospodin Stajić, koji je i bio instruktor instruktorima, odnosno majstorima aikido veštine, je osnivač Internacionalne aikido akademije koja ima svoje klubove širom zemlje. Najviše u Rusiji i Srbiji, naravno. 6. aprila u subotu od 12 do 15 časova, nekih 3, 3,5 sata, instruktor Stajić je prezentovao detalje i neke finese oko tehnika koje bi trebalo preneti na učenike škola. Hajde da pogledamo, ako može naš kolega iz režije da nam pusti i snimak da vidimo kako je to izgledalo. Mi smo posjetili taj seminar i ono što je meni bilo zanimljivo, seminar je bio namenjen, kao što rekao smo, instruktorima, ali tu je bilo, pored tih po godinama, iskusniji, zreliji, stariji, da se ne urede kad kažem stariji, ipak su to majstori aikido, u pitanju ne sam da se zameram, šalim se malo. Bilo je i mladih koji su takođe treneri aikidova. Tako je, to su, u aikidou postoje zvanja, znači pojasevi kao i u drugim borilačkim veštinama. Predmajstorsko zvanje je brown pojas, tako da brown pojasevi od 16. godine pa naviše mogu da prezentuju, odnosno da uče niže rangove. I zato sam video i recimo i nama su sagovornici bili onaj jedan momak i devojka koji su Tako. dosta mladi. Ako se dobro sećam, oni su vaši ili tako Da, da, iz iz škole Niša, Borenja. ovde domaći. Ali ste imali i goste, kao što rekao smo, međunarodnog karaktera iz inostranstva. Tačnije, u pitanju je bio najviše vaš klub prijatelj iz Slovenije. Pa da, ove godine klub, Aikido klub iz Celja, iz Slovenije, mi smo dugogodišnji prijatelji i pobratimljeni klubovi, tako da pored ovog treninga, pored edukacije, mi se i družimo i posle treninga. Sada, zanima me to neko poređenje. Znamo da je Slovenija, što se tiče tog nekog životnog standarda, iznad Srbije, ako bi se tako gledale te neke cifre, imaju bolje financijske uslove i za razvoj sporta, pretpostavljam. Da li to znači da imaju i bolje uslove za vežbanje aikidoa? Kakav je vaš utisak? Pa znate kako, sport u Sloveniji, da,
više je zastupljeniji u smislu da ima većih finansijskih mogućnosti. Pa su im bolje sale, uslovi za trening. Međutim, oni traže znanje. Uh-huh. A znanje je... Znanje ne dolazi s novcem. Pa ne dolazi s novcem. Može se i u nekoj malo sali sa lošim uslovima trenirati je da to bude dobro. Jest. Evo da pitamo, vratit ćemo se mi još malo aikido i da pitamo i naše drugo gosta Jovane za ruski sistem. Jel moramo da budemo tako krupne građe kao vi? Ne moramo uopšte. Znači imamo mi i pripadnice lepšeg pola u klubu, tako da nije neophodno snaga. Tu se više vežba izdržljivost, mentalna snaga. Tako da. Ako se ja sjećam pre nekoliko godina kada smo posjetili školu borenja Trem i trening ruskog sistema, vi ste nekako bili tada još novi ili tako u tom sportu. Ja ima tome 2-3 godine. Tri godine sam u klubu i tako da je to bilo baš na početku, ali eto, zadržao sam se, ostao. Iz današnjeg ugla, posle tog trogodišnjeg iskustva, šta nam možete reći, šta je zapravo ruski sistem, kako vi to vidite? Pa, ruski sistem je jedna vrlo specifična disciplina. To nije sport, to je veština. To je kombinacija više nekih, odnosno ne svih borilačkih sportova u jednom. Odnosno, jednostavno, veština... Po čemu je on specifičan? Ako sam ja dobro shvatio, lako ga mogu savladati i ljudi koji nemaju neku fizičku formu, koji nemaju neko iskustvo u sportu, u borilačkim veštinama. Tako je. Može, znači može bilo ko da trenira i tu je u stvari borba sa samim sa sobom. Znači treba da se savlada čovek svoju mentalnu snagu da bi mogao da savlada protivnika. Mm-hmm. Imamo neka 4 principa kojih se pridržavamo. Mnogo se polaže na kreativnosti. Učimo kako napad, tako i odbranu i to je to. Dene, evo vidjet ćemo, ja ću zamoliti naše kolegu da nam pusti snimak iz jednog treninga ruske sisteme. Ako sam ja dobro uspeo gledajući ovaj vaš trening koji smo i mi posjetili, dobro, sada je zagrevanje, ali poslije ćemo vidjeti konkretno neke poteze. Ruska sistema je pre svega bazirana na nekim pokretima koje, kao što rekao smo sa Jovanom, lako mogu savladati svi i koje su nekako, to su neki prirodni odbrambeni pokreti koje svako od nas bi mogao da ima kada se nađe u nekoj situaciji. Pa vidite ovako, u tim nekim godinama kad je bilo zabranjeno borenje, pa je bio samo neki sambo kao sport, a specijalne jedinice su kreirale neku svoju veštinu i to je trebalo biti sa prirodnim pokretima. Znači, nema uvežbanih formi kata, znači nema uvežbanih pokreta. Telo mora da bude relaksirano da bi moglo da reaguje. Znači, to je jednostavno. I taj prirodni refleks kod ljudi iskorišćen je da bi se savladao neko ili da bi se sklonio od auta da vas ne bi udario. Znači, totalno je životno. Ruski sistem, ako se ja dobro sećam priče, vuče korene još iz vremena nekih vikinških veština u ranom srednjem veku, a usavršavala ga je crvena odnosno armija, odnosno te spetsnaz jedinice. Ali nekako je takav po prirodi da baš zbog toga što vi kažete ti neki prirodni pokreti nagonski, da je on u stvari lako primjenjiv i kod običnih ljudi koji žele to da nauče neke najosnovnije tehnike samoodbrane. Lako mogu, možda i lakše ruski sistem savladati nego što rekao ste neki karate ili neki drugi sport. Pa ne znam da je tako, verovatno bi smo imali mnogo više članova, bilo bi 100 članova u klubu. U smislu da lako mogu pomoću ruskog sistema naučiti da se odbrane u nekoj kriznoj situaciji. Veština je prosta, znači uopšte nije komplikovana, ali ljudi žive pod stresom, žive u nekim šablonima. Sad treba se osloboditi šablona da bi smo se vratili prirodi i da bi smo počeli da refleksno reagujemo. Svi imamo neke stečene navike. Te navike, ovo su navike kojih se teško odričemo, a pogotovo što, kao što je Jovan rekao, ovdje je najvažnija mentalna snaga. Aha. Evo vidimo i ovdje sad jedan od tih načina da kako izgledaju ti pokreti i koliko se, u stvari malo pre smo vidjeli vežba ova dva momka,
koji su u stvari... Ovo je vežba relaksacije. I evo, ovom vežbom, ovim tapkanjem ili udaranjem po telu, mi postičemo mikrocirkulaciju, znači podkožnu. Automatski se telo i mozak navikava na taj stres udarca. Mislim... Jasno, jasno. Jovane, kada ste vi krenuli da trenirate, pretpostavljam da ste krenuli od tih najosnovnijih stvari, odnosno kako da se, što reče Dejan malo pre, opustite da biste mogli da shvatite tu filozofiju ruskog sistema i da vam dođu urađeno sami ti pokreti. Pa jeste, tako je. Jednostavno, kroz vežbu i kroz dolazak na trening, to se vežba i čovjek postaje opušteniji, opušteniji i prestaju te blokade koje svi mi imamo. Znači da u slučaju opasnosti ti ostaneš relaksiran i mozak da reaguje pravilno, odnosno kako treba, na predstojeću opasnu situaciju, šta god. Ne mora to samo da bude samo odbrana, što kaže Deki, može da bude i auto koji naiđe, nešto što pada i nešto, sve živo. Znači. Drugim rečima, nekako i instinkti postaju oštri i postajemo fokusiraniji, ako sam ja dobro shvatio, tokom vremena kada treniramo ruski sistem. Pa ne samo opušteni i relaksirani, nego spremni, ali da reagujemo bez panike. Aha. To je cilj te naše vežbe i svega što treniramo. Znači da i kad bude neka stresna situacija, mi imamo i stresne treninge, gde namerno izazivamo stres da bi se navikli na takve situacije i da možemo da rasuđujemo kako treba. Evo, čuli smo, dao nam je Jovan jedan primer, ruski sistem, čak i u nekim trenucima kada se ne treba fizički obračunati sa nekim ili odbraniti, nego čak, evo, pomenuo je i taj primer, ne znam, automobil koji nailazi prema nama, kako da instinktivno i brzo reagujemo, da naučimo da drugačije reagujemo. Ali, opet moram da pitam, da li je ruska sistema namenjena baš svima da je treniraju ili tu postoje neka ograničenja po godinama, po uzrastu? U Rusiji postoje te borilačke veštine kao što je sambo, onda oni imaju neke rukopašne bojeve koji je primenjivo i za decu. Aha. Ovdje u našem klubu mi smo odredili da preko 18 godina. Zašto? Pa radimo sa pravim noževima, sa nekim rekvizitima, sa pravim plastičnim, drvenim, metalnim šipkama. Znači sve ono što možemo da nađemo od oružja ili oruđa koje može da nam nese neke povrede. Tako da je to specifično, a pogotovo što to nije zdravo da 16-godišnjaci kojih ima najviše, koji bi želeli ovo da vežbaju, da to primene negde u školi ili, ne daj Bože, na ulici. Što... Ja se sećam priče kada smo radili, sada možda je slično, na prvi pogled, naravno u potpunosti se razlikuje Krav Maga, veštinu izraelske vojske koja je kasnije otišla također u narod, po tom smislu je slična ruskom sistemu. I da nam je tada instruktor rekao da čak oni moraju i da onako malo i analiziraju da li je neko psihički i mentalno spreman da savlada jednu tako ozbiljnu borilačku veštinu. Pretpostavljam da je tako i sa ruskim sistemom. Sad ste nam to malo onako pomenuli da desili se da nekad jednostavno procenite da ne želite nekome da prenosite znanje, da je možda problematičan neki momak ili devojka u pitanju. Pa vidite, u sistemi sve se radi sporo i polako, lagano. Znači, nema brzih pokreta kao u nekim drugim borilačkim sportovima. Tako da ljudi koji su nervozni, koji žele instant znanje, vrlo brzo odustaju. Odustanu sami. Drugo, jedna od vežbi, koju početna vežba je stajanje u poziciji na sklekovima, za sklek na pesnicama. To traje minut, dva, tri, pet, deset minuta. Ljudi koji prvi put dođu... Već mi boli mišići kad sam pomislio 10 minuta. To nije samo da bismo ojačali telo, nego da bismo i ojačali taj mentalni stav. Počinju da žuljaju pesnice, tresu se ruke, tresu se telo. Onda ne vide korisnost te vežbe. Svi ljudi, odnosno oni koji žele da nauče nešto da bi povredili drugog, ne vide korisnost od toga. I onda vrlo brzo odustaju.
Dobro, imate dakle sistem kako da napravite prirodnu selekciju. Da, baš tako. Hajde sad malo da pričamo i o aikidou. Za ruski sistem smo zaključili dakle samo plus 18 u vašoj školi makar. Verujemo, ili bi makar trebalo da bude u drugim tako. A aikido je sa druge strane, čini mi se, onako jako koristan i za mlađe, za decu. I ono što sam ja uspeo, ako sada grešim i me ispravite, da shvatim kao filozofiju aikidoa jeste da unosi tu neku sigurnost u nas, samouverenost koju možemo koristiti u svakodnevnim životnim situacijama, ne samo kada se nađemo na treningu. Tako. Pa Aikido Akademija je napravila takav program da vežbanje može biti za decu od 6 godina i za starije od 106 godina. Dobro. Svako sa svojim mogućnostima. Naravno, program koji je namenjen za decu od 6 do 12 godina je poseban. To su tehnike koje ne povređuju drugu decu, ali gde se stiče samopouzdanje da možemo da se odbranimo od vršnjaka svojih. Znači, ne od odraslog. Bilo je situacija da dođu roditelji pa kažu da li, evo sad ja imam devojčicu od 7-8 godina, pa jel može ona ako je neko napadne na ulici da se brani od čoveka? To je nerealno da kažem da može. Ali od svojih vršnjaka sigurno da može. Zašto? Pa prvo raste samopouzdanje. Mi radimo aikido iso, to je aikido gimnastika gde celo telo jača. Drugo, kao u svim borilačkim sportovima gde se koriste, vežbaju padovi, koriste bacanja, telo jača. Tako da je i mentalno i fizički, znači i psihički i fizički dete jače i nema ovo, kako se zove, nekih kočnica da reaguje u nekim situacijama. A evo, mi svesni smo da sve više vršnjačkog nasilja i kod nas u Srbiji, ne na zapadu, gde ako nemate samopouzdanja, povlačite se u sebe i onda još gora situacija maltretiranja i tortura. Što se tiče odraslih, to su studenti, srednjoškolci, pa čak imamo i ljude u ozbiljnim godinama, preko 30-40 godina, koji dolaze iz rekreacije. Znači, razmrdavanje svih zglobova, malo kolut napred, pad nazad. Uvežba se neka tehnika, znači ništa nije obavezno. Naravno, postoji program za polaganje i pojasivi rangiranje u aikidou, ali nije obavezno jer nije takmičarskog karaktera. Kao što je Joca rekao za sistemu, tako i aikido je ne takmičarska veština, nije sport. Takmičimo se sami sa sobom. Tako da pobeđujemo sebe samim tim što ono što nismo na prošlom treningu mogli da savladamo, na ovom treningu smo bolji. Jovane, pored, naravno, naučili ste jednu vrednu veštinu, ali pored i te neke fizičke spremnosti koja je sigurno sada na mnogo većem nivou nego što je bila pre 3 godine, osjećate li vi neku promenu, što reče Dejan, u tim nekim svakodnevnim životnim situacijama kada niste u sali na treningu? Je li stvarno to sa samopouzdanjem radi? Pa mislim da da. Mislim da da. Znači, u nekim situacijama vidim da sam smireniji, staloženiji, dam sebi više vremena da razmislim o nečemu. Tako da mislim da je sve to posljedica tog vežbanja i te tehnike. Kako zainteresovani mogu doći do škole borenja tremi? Je li imate upis tokom čitave godine ili postoji neki određeni period kada imate te... Upis je otvoren 365 dana. Nalazimo se u lokalu u zoni 2, lokal 59. Informacije preko društvenih mreža, Instagram, Facebook. Postoji sajt samoodbrana.com na kome također mogu da se dobiju one osnovne informacije. Najbolje je doći na trening i probati. Dobro, dakle i društvene mreže i trening je, ako se ja sećam, tržni centar zona, to se tako nije promenilo. Je, tržni centar zona 2. Utorkom i četvrtkom od 19:00 smo tamo. Na drugom spratu. Drugom spratu. Sećam se, ali ne da bolje da pitam nego da pogrešim. Hvala momci puno na ovom gostovanju i hvala na tome što prenosite znanje iz jedne veštine
iz dve zapravo veštine u ovom slučaju, koje su nam korisne, kao što rekao smo, i u svakodnevnom životu. Naravno, pre svega da možemo da se odbranimo, ali eto i da mogu koristiti u nekim drugim situacijama kada nismo fizički ugroženi. Tako je. Hvala vam što ste nas pozvali. Hvala na pozivu.